Pozdrav ljudi, pozdrav za sve vas, dobrodošli u još jedan video, dobrodošli nazad na kanal. Kao što ste u naslovu vidjeli, tema današnjeg videa je kako kupiti auto u Americi. Ali prije nego što dođemo do toga, želim da vas pitam dve stvari. Prva je, kako ste, šta radite, kako vam je prošlo leto? Ja to ne mogu da vjerujem da ovako, da kada neko pucuje prstima i eto nas, septembar, prođe ovaj najljepši period godine. Nadam se da ste putovali, nadam se da ste se odmorili malo, jer ja nisam uspeo. Živim u Los Angelesu, mislim da sam 3 puta za celo leto bio na plaži. Od obaveza i od ovog modernog, kako se zove, ove moderne plehlade koja putuje po svetu. Sad, drugo pitanje koje imam za vas je kako vam se sviđa logo, to je profilna slika na kanalu koju smo moj mlađi brat i ja zajedno izdizajnirali, kako vam se sviđa banner. Kako kažem, mi smo zajedno izdizajnirali, on je radio većinom, a ja sam samo slao sugestije i smarao ga. Ali eto, na kraju smo napravili nešto što se meni jako sviđa, a interesuje me vaše mišljenje. Da li vam se sviđa, ako vam se ne sviđa, zašto vam se ne sviđa i šta biste vi promijenili? Siguran sam da bi njemu značilo da čuje vaše mišljenje, tako da u komentaru, ako vas ne mrzi, napišite kako vam se sviđa. E sad, da se vratimo na temu, a to je kako kupiti auto u Americi. Postoje 3 načina. Kredit, cash i leasing. Kredit i leasing su uglavnom dva najpopularnija načina kako ljudi kupuju kolo u Americi. Dok cash uglavnom može samo da bude korišćen u nekim određenim situacijama. Jako je retko da neko danas kupi auto u cashu. Prvo ćemo pričati o kreditu, jer se nalazim u Golfu i Golfić je kupljen na kredit po nekih 6 mjeseci. Objasnit ću vam zašto. Ovo je auto koje ja koristim svakodnevno, ovo je auto koje ja koristim za posao, ovo je auto koje ja napunim robom i ovo je baš onako ubijam ga non stop. Iz tog razloga ovo auto će vjerojatno kroz neki godinu i pol dana izgubiti dosta na vrednosti. I da sam ja kupio auto u kešu, da sam uzeo svog novca, 23.000 koliko je auto košta, mislim da je cena bila 19.500 plus porez, plus dodatna garancija koju sam kupio za na celih 5 godina. Auto je dolazio sa 2-godišnjom garancijom, ja sam dokupio još 3 godine i kupio sam dodatno osiguranje na felne i na gume za slučaj da eto, uletim u rupu, putevi su u LA-u katastrofa, da neko očeše felnu na ivičnjak, imam džabe felnu i ne moram da razmišljam. Znači, $23.000 košta auto. Sad, da sam ja kupio auto u kešu i da posle 2 godine odlučim da ga prodam, vjerojatno bi dobio samo pola svojih para nazad. Što je po meni jako glupa stvar uraditi. U Americi, za ne daj Bože, uvijek treba imati novca sa strane. Zato što zdravstveni problemi, neplanirani, što drugih neplaniranih stvari, može da vam dovede finansijsku situaciju u pitanje. Ja to pre par godina, 2015-16 sam imao udes na motoru, ništa strašno, ali eto, desilo se da sam pao baš ispred policijske stanice, to je vatrogasna stanica, ljudi su me vidjeli, zvali su hitnu pomoć, hitna pomoć me pokupila, odveli me u bolnicu, tamo mi radili sve moguće skenere da vide da sam ok, da nemam unutrašnje krvavanje i tako nešto, uglavnom, nekih 6 sati u bolnici kasnije moj račun je bio $50.000. Sad ja sam u tom trenutku imao zdravstveno osiguranje i moj udeo u tom računu nije bio toliki. Ja sam na kraju platio samo par hiljada iz svog džepa dok je osiguranje pokrilo ostalo. Ali eto, recimo da nisam imao osiguranje, a da sam kupio auto 25.000, onda ne bi bio u situaciji da pokrijem svoj račun iz bolnice, što je dovelo do nekih drugih komplikacija posle. Tako da, iz takvih razloga i sličnih razloga, ljudi uglavnom u Americi kupuju kola na kredit. Kad kupujete auto na kredit, uglavnom ga kupujete na 60 ili 72 mjeseca, to jest 5 ili 6 godina finansiranja. Kredit dolazi ili direktno od proizvođača, znači ako kupujete auto u ovlaštenom salonu, BMW salon, Volkswagen salon, Audi salon, svi ti veliki proizvođači imaju svoje banke i oni vam finansiraju auto. Dok ako odete u neki drugi salon, manji salon, privatni salon koji prodaje svakako vozila, oni rade sa dosta privatnih banaka. Prednost
imaju uvek ovlašćene banke, zato što će vam dati na njihove artikle najmanju kamatu. Takođe, često dobro otići u vašu personalnu banku, banku preko koje vi primate platu, i one će vam često dati najbolje uslove. Najgore uslove će vam dati ta neka privatna banka sa kojom nikakav posao nikad niste radili, zato što vas ne poznaju, nemate vezu sa, tj. Nemate odnose sa njima nikakve, i češće vam dati najveću kamatu. Kamata kako funkcioniš u Americi je uglavnom automobili koji su stari do 3 godine imaju dosta nižu kamatu od automobila koji su stari preko 3 godine, od 5 do 10 godina vam je najveća kamata, i automobili preko 10 godina jako ih je teško finansirati na kredit. Još jedna stvar koja je kamata, zavisi od toga kakva je vaša celokupna financijska situacija. Ako zarađujete pristojno i ako nemate mnogo zaduženja, kamata će vam biti manja, a ako je manja plata, imate dosta zaduženja, kamata će vam biti veća, jer vas banka smatra za labilnost i nisu sigurni da li ćete biti u situaciji da vratite taj kredit. Naime, kada vi popunite onu aplikaciju za kredit, kada popunite sva ona dokumenta i predate banci, u tom trenutku banka ima uvid u vaše celokupno financijsko stanje. Koliko ste zaduženi gde, koliko ste zaduženi, koliko plaćate račune mjesečno, kolika su vam primanja mjesečna, da li ste ikad propustili neku ratu da platite, da li ste ikad propustili neki račun da platite, da li ste ikad imali auto koji niste plaćali, pa vam je onda banka oduzela taj auto. Sve te neke finansijske rekorde se čuvaju u Americi i banka uvek ima uvid u takve stvari. Tako da, ja se vratimo na mene i moju situaciju. Razlog kupovine ovog auta je zato što je bio baš jeftin, razlog kupovine na kredit je zato što je bio 3 godine star i imao sam jako malu kamatu, i rata mi predstavlja nešto što je za mene ulaganje u moje poslovanje, moj posao. Tako da, $350 je jako bolje nego $23,000. E sad, što meni mozak lepo ne radi, i pošto ja ovdje bagujem dok pričam, mislim da je vreme da uzmem kafu. Uzmem kafu, a onda da pređemo na priču o tome kako kupiti auto koji je stariji od 10 godina, kako iskoristiti keš koji možda imate kod sebe i želite da uložite u kola, i kako lease funkcioniše. To ćemo ostaviti za kraj. Tako da, ja ću sada pokušati naći ovdje parking i da ovdje da naručim kafu, a mi da nastavimo ovu priču za par minuta. Pošto smo kafu uzeli, mislim da je sad red da nastavimo priču o tome kako kupiti neki stari auto, kao na primjer ovaj, na kredit, ili kako koristiti keš koji možda imamo za kupovinu kola. Tako da, sednemo auto pa da nastavimo priču. Sad se vi pitate otko mi je Porscheo. Stari YouTube trikovi. Šalim se, ljudi, naravno. Upalimo auto pa da nastavimo sa pričom. Može malo klima. Kao što rekoh, trenutno se nalazimo u moje kareri 19, koji ste sigurno vidjeli što na Instagramu, što na mom YouTube profilu, YouTube kanalu. Ovaj auto je 2004. godište. I sad kada sam ja tražio, kupim jedan stariji Porsche, pošto
kad sam ja gledao kupim auto, gledao sam ili 2004 Porsche 996 4S ili 997 4S 2007 godište. Odlučio sam da uzmem ovaj auto iz razloga što su mi 997 jako slični mehanički, ali mi je ovaj auto deluje malo starije i zanimljivije. I onda iz tog razloga sam ja odlučio da uzmem ovaj auto. Kada sam tražio, kažem, da kupim auto koji je star preko 10 godina, shvatio sam jednu stvar, to je da većina banaka ne želi da vam odobri kredit za automobile ovoliko stare. To jest žele, ali pod uslovima koji su jako drugačiji od onih kao što su za nova auto. Za stari auto vam daju kredit koji maksimalno može da bude 36, možda 48 mjeseci i to pod jako visokim kamatnim stopom. Tako da, recimo kad bi uzeli ovaj auto, na 3 godine plaćali bi kamatu od nekih 12-15%, što znači da na 3 godine tog nekog finansiranja vi banci vratite pare koje ste pozajmili plus 40% na osnovu kamate. Znači da auto 30.000 bi vas koštao preko 42.000, što po meni nema mnogo smisla. Baš nema smisla. Davati pare tolike banci je baš bacanje para i nije nešto sam ja... Nego, da se vratim priču. Kako sam ja tražio auto, shvatio sam da ne mogu da kupim auto na kredit. I onda sam odlučio da razmislim da li je bolje da dam cash i da kupim auto na cashu ili da isfinansiram jedan deo. Što znači da ako je auto 30.000, možda je bolje da date pola para u kešu, pa da finansirate 15.000 i onda umjesto da otplatite kredit na 3 godine, vi isfinansirate tih 15.000 i vratite ih na nekih godinu, godinu i pol dana kasnije, tako da platite manje kamatu, ne date sam svoj keš za auto, a opet dobijete auto koji ste želeli. Nekako to ima dosta smisla, pogotovo ako nemate dovoljno novca ušteđeno. Tako da s tim da zaključimo da neki moj savjet svima je, ako želite kupiti auto koji je stariji od 10 godina i koji ne možete finansirati tako lako, ili uštedite novac sa strane i kupite u kešu, ili recimo kupite auto koje je 30, 40, 50 hiljada i više, nemate taj novac, ne možete uštediti novac, potrudite se da uštedite što više i dajte to za učešće. Još jednu stvar koju sam otkrio kada sam radio taj neki research, kada sam istraživao kako priuštiti auto koje je stario 10 godina, jer recimo meni jednom se sviđa Ferrari F430, taj auto ima 15-16 godina, sviđa nam se Gallardo, taj auto ima 17-18 godina. I sutra ako bi poželi da kupimo takav auto i budemo bili u situaciji, kupimo takav auto, teško da ćemo ili on ili ja kupiti takav auto u kešu, jer prvo nema smisla dati 100 nešto hiljada dolara u kešu, drugo nije lako zaraditi takav novac. I onda sam došao do zaključka da, to jest našao sam na internetu neke banke koje će vam finansirati kola koja su starije od 10 godina pod uslovu da su luksuzni neki supercars, neki super automobili koji neće izgubiti na vrednosti. Jer Gallardo, Ferrari F430, takva kola, teško da će nešto mnogo novca izgubiti i u tom slučaju vam banke daju kredite na 10-12 godina po jako povoljnim uslovima, s tim što opet ide plaćati kredit. 10 godina nije mala stvar i jako je velika obaveza, ali opet je mogućnost. Također, ako želite kupiti auto kao što je ovaj ili neki drugi Porsche koji je stariji preko 15 godina, 10-15 godina, nemate sam novac, možete da uzmete kredit na svoje lično ime, znači ne kredit na auto, nego kredit na svoje lično ime koji će opet biti od 3 godine i opet će biti neka malo veća kamata, ali pošto je 3 godine imate na dovoljno kratak period da se to isplati, u smislu da ovom autu će skočiti vrednost za onoliko koliko ćete platiti kamatu. Tako da s te strane to se čak i isplati ako želite kupiti neki fin auto da vozite. I još jedan stvar koju možete da uradite, to je da kupite auto i da date pola para unapred ili malo više od pola para. Tako da, ta svota koju finansirate na bilo koji način, da kroz lični kredit, da kroz kredit kroz auto salon ili kredit kroz vašu ličnu banku, da kredit nije toliko veliki, koja god je kamata, vi nećete toliko platiti, vam je glavnica duga, to jest osnova duga nije toliko velika. Danas nisam mnogo smorio sa ovim nekim matematičkim pričama,
dosta tu nekih različitih situacija postoji pri kupovini kola i zaista je svaka situacija sama za sebe posebna. Ali eto, ja sam pokušao. Ljudi, treći put pokušao da snimim istu stvar, isti video i treći put mi se gasi kamera posle nekih 6 minuta, ni sam ne znam zašto. Znači, lepote YouTube-a su nevjerovatne. Ali, kao što rekoh, znači svaka situacija, svaka kupovina kola je posebna. Svačija situacija u Americi je posebna. Koliko sam ja zadužen i koliko nisam, možda nije isto kao koliko je jedan zadužen ili nije i kogod. Svako ume će biti drugačije iskustvo kupovine kola. Ja sam samo želio da vam objasnim otprilike kako funkcioniš u tri osnovna načina. Prošli smo kroz kredit, prošli smo malo kroz cash. Sad sledi deo kupovini kola na lis. Ja, moj drugar će sad to da vam objasni. Ja ću da odem da se spremim, pošto danas putujem u Arizonu, poslom. Idemo u Phoenix, tamo je plus 40, bit će vrhunski. I onda se mi vidimo, meni kroz par sati, vama kroz par minuta. E sad, ko je gledao prethodni video, prepoznaje ovu lokaciju. Se tiče leasinga, ovaj auto je kupljen na lease. Leasing je u stvari nešto kao rentiranje vozila na duži vremenski period, da nekako pojednostavim, najblaže rečeno, što bi se reklo. Ovaj auto je lisovan na 2 godine i 24.000 milja, to znači da ja kroz te 2 godine imam pravo da pređem 1.000 milja mesečno, i plaća sam ga nekih $420 mesečno. Sad kako lis funkcioniše? Ovaj auto je koštao 47.000 i nešto nov. Kada kažete koliko želite, na koju vremenski period želite da rentirate auto, to je da lizujete auto, i koliko vam milja treba, onda salon na osnovu predodređenih kriterijuma odredi kolika će biti vrijednost tog auta na kraju vašeg lisa, to jest na kraju vašeg ugovora. I onda je vaša dužnost da platite razliku u toj vrijednosti na mjesečne rate. Što znači da auto košta nekih $47.000, a njegova otkupna vrednost danas, kad ja treba da ga vratim, je $30.000, 29 i nešto. Ako pogledate na 24 mjeseca i pomnožite to sa $420, shvatit ćete da sam ja platio $16.000-$17.000 za ovaj auto kao rentu na 2 godine. Prešao sam 24.000 milja i nisam imao nikakvih problema sa ovim autom. Jedna stvar koju vredi napomenuti, bar što se BMW-a tiče, ali koja većina leasing kuća u Americi, je da dobijete uglavnom besplatno servisiranje auta dokle god je on kod vas na leasingu ili dok je kod vas na renti, zato što to zapravo nije vaš auto, nego je samo rentiran. Tako da saloni vole da ih održavaju. Jedino što sam ja trebao da kupim za ovaj auto su gume i to je to. I da sipam benzin i osiguranje da imam uvek. I sve ostalo je bilo na BMW salonu. Za 24.000 milja radio sam 2 servisa. Čak što više u LA-u nude da dođu da vam pokupe auto kamionom, da vam urade servis i da ga vrate. Tako da, što se toga tiče, stvarno je bilo vrhunsko iskustvo. Jednu stvar koju želim napomenem je da kod lisa na kraju plaćate za sva oštećenja koja su na vozilo, ali za sva ozbiljnija oštećenja. Nešto sitno kao što su grebotine na točkovima, kao što su sitna udubljenja na vratima, retko ko će da vas mnogo dira. Obično za sve preko inča, što je nekih 3 cm, ćete morati aplatiti, ali sve manje od toga ne bi trebalo da bude problem. Još jedna stvar koja je bitna na kraju lisa je da ne pređete milje. Svaka leasing kuća ima svoje ugovor, u stvari piše, ima svoje pravilnike koliko morate platiti po dodatnoj milji koju pređete. Ja da sam prešao više od 24.000 dozvoljenih milja, morao bi da platim, čini mi se, 25 centi po milji. Što pa i nije nešto skupo, ali kad pogledate nije nešto jeftino. Znači, na svakih dodatnih 100 milja pređeno vi dođete BMW u nekih $25. Eto tako, ljudi. Nekih $25 po milji, to jest na svakih 100 milja. Trenutno je 12.27, ja vodim video već neko vrijeme, putovao sam nas cijel dan i stigao u Phoenix, evo, u hotelskoj smo sobi. To je bilo to što se tiče ovog videa, danas nisam mnogo smorio s matematikom, sa pričom o kreditima i svime tim nekim glupostima, ali mnogo vas je stvarno postavilo jedno isto pitanje,
pa sam eto htio da snimim neki odgovor na to. Video će trajati preko 20 minuta, tako da ko preživi ovaj, nek priča kako mu se svidjelo. Ja ću sad ovo da završim, uploadujem, pa će biti vjerojatno sutra ili preko sutra na kanalu. Ja se nadam da sam vam video svidio, da ste naučili nešto iz ovoga. Ako sam vas morio, ostavite komentar. Ako vam se ne sviđa, ostavite komentar. I to je bilo to, ljudi. Hvala vam što podržavate kanal i hvala svima koji su subscribe-ovali. Hvala vam svima koji me prate na Instagramu. Ako ste na kanalu i sviđa vam se sadržaj, eto, subscribe-ujte. To je neki način koji, eto, meni možete pomoći i pogurati malo moj kanal. Ništa, ljudi, ja vas pozdravljam, odo da spavam, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!